Doktorka Jovana Radovanović, novopostavljena je direktorka Lajkovačkog doma zdravlja. Tim povodom posjetili smo dom zdravlja kako bismo razgovarali sa direktorkom o tome kakvu je situacija zatekla i kakvi su joj dalji planovi. Mjesec dana nakon što ste stupili na funkciju direktora doma zdravlja u Lajkovcu, došli smo da proverimo kakva je situacija u domu zdravlja. Znamo sve što je bilo i nekako ostavit ćemo to što je bilo u prošlosti, gdje je mjesto, a da vidimo šta će biti. Ono što je trenutno najaktuelnije jeste epidemiološka situacija na teritoriji opštine Lajkovac. Kakva je? Epidemiološka situacija i na teritoriji opštine Lajkovac je teška. Kao što je bila teška pre 2-3 nedelje, tako i sada. To je jedan trend stagniranja, ali kad kažem i stagniranja, znači da imamo svakog dana dvocifren broj novoobolelih. Svakog dana imamo između 150 i ovo 200 pregleda u COVID ambulanti, što prvih, što kontrolnih pregleda. Što znači da nema poboljšanja, nema nekog značajnijeg pogoršanja, nego je neka stagnacija, ali je zaista jako nepovoljna. Kada kažete dvocifren broj, to može biti 11.99? Naravno, to je negde otprilike između 20 i 25 novo obolelih svakog dana. Kakav je trend kad je vakcinacija u pitanju? Što se tiče trenda vakcinacije, taj trend je u uzlaznoj putanji. Svakog dana dajemo prve doze vakcina. Trenutno u Domu zdravlja imate tri vrste vakcine, to je Sinopharm, Pfizerova vakcina i Gamalejina vakcina, odnosno Sputnik V. Trenutno je takva situacija. Prve doze se daju svakodnevno, lep je odziv i za kako se zove treće doze, a ovo znači druge doze prate naravno prve doze vakcine. Možete li onda reći koji je otprilike procenat punoletnih Lajkovčana koji je do sada primio bar prvu dozu? Taj procenat 28%. Znači, od ukupnog broja punoletnih građana opštine Lajkovaca, njih ima oko 12.000, 28% je vakcinisano prvom dozom. Po školama, obdaništima, kakva je situacija? Takođe je, kako se zove, epidemiološka situacija u stagnaciji. Da, imamo COVID pozitivnu decu i dalje stoji i da je to u pitanju porodično zaražavanje ili je to zaražavanje kao posledica određenih skupova, kao što su proslave, svadbe, punoletstva, što je činjenično stanje, a i nemoguće je da očekujete od ovo dece da u ovo tako velikim kolektivima kao što je osnovna škola, srednja škola ili obdanište drže socijalnu distancu ili i da nose maske. Imamo situaciju ne samo u Srbiji, nego i u celom svetu da je zdravstveni sistem ne više opterećen, nego preopterećen i mnogi su pred kolapsom. Kakva je situacija u vašoj ustanovi? Da li imate dovoljno kadra da se posvete bolesnicima koji nemaju veze sa COVID-om? Situacija u Domu zdravlja Lajkovac što se tiče kadrovske pokrivenosti je izuzetno teška i izuzetno loša. Dom zdravlja Lajkovac trenutno raspolaže i sa jako malim brojem lekara, što je izuzetno loše. I to u COVID ambulanti, to su dva lekara koja rade i u dve smene, jer je COVID ambulanta, radno vreme COVID ambulante je od 7 pa do 22 časa. Na opštoj medicini imate samo jednog izabranog lekara, što je katastrofalno, jer samim tim dolazite i do zaključka da ne COVID sistem trpi zbog COVID sistema. Dom zdravlja Lajkovac ima i ovu službu i za pružanje neodložne pomoći, odnosno takozvane hitne pomoći, ali to nije hitna pomoć, nego služba i za pružanje neodložne pomoći u kojoj obitava četiri lekara koja rade u smenama. Znači, to je dan-noć. Tako da je dom zdravlja spao maltene i na 6-7 lekara u opštoj praksi, što je apsolutno čak i ispod minimuma i za pružanje elementarne zdravstvene zaštite našim korisnicima. Da li imate neko rešenje? Za sada, odnosno, da, kako se zove, ovo tragamo, imamo veliku podršku i veliku pomoć od filijale, odnosno, kako se zove, zatim od opštine Lajkovac, a ja se nadam da ćemo imati zaista takođe i podršku i pomoć od Ministarstva zdravlja. I da su svi ti postupci prijema lekara sada trenutno u ovo toku. Ali šta će biti, vidjet ćemo. Ne mogu ništa da vam kažem konkretno u ovoj situaciji.
u ovom trenutku. Upravo smo onda odgovorili na pitanje kakvu ste kadrovsku situaciju zatekli u Domu zdravlja što se tiče ostalih problema po pitanju opreme, vozila i ostalo. Kakvu ste tu situaciju? Što se tiče i medicinskih ovo sredstava, lekova, sanitetnog materijala, tu opet kažem stojimo odlično. Jer su opet sve te potrebe nekako unapred, mislim, planirane tako i da tu nemamo, znači, problema. Što se tiče voznog parka, da, imamo određena vozila koja se koriste i u, znači, voznom parku, ali je to stari vozni park. To su vozila koja su starija više od ovo 10 godina. Što se tiče samog pomoćnog tehničkog osoblja, tu mislim i na naše, znači, vozače, tu smo jako deficitarni takođe. Pored lekara i sestara, nama su, znači, odnosno tehničko osoblje, vitalno osoblje i za adekvatno i normalno funkcionisanje doma zdravlja. Ali nije to samo problem našeg doma zdravlja. Moramo jednostavno shvatiti da je u svim zdravstvenim ustanovama ovakav ili sličan problem. Na nedavno održanom veću opštine Lajkovac, predsedavajući Andrija Živković je onako vrlo ambiciozno govorio o kadrovskim promenama u domu zdravlja i da se nadaju da ćete vi sa vašom ekipom rešiti, pa mogu reći višegodišnji, možda i decenijski problem seoskih ambulanti, pre svega mislim na ambulantu u Jabučju, već su bila opredeljena sredstva iz budžeta, ali to nije završeno. Kakvi su vaši planovi, kakvu ste tu situaciju zatekli? Ovako, ja pre svega ovim putem zaista moram da se zahvalim, znači, predsedniku opštine, gospodinu Andriji Živkoviću, i na jednoj, mislim, svesrdnoj pomoći i svesrdnoj saradnji i na, znači, razumevanju, znači, problema koje mi imamo ovdje u ovom domu zdravlja. Jako nam je bitno da je opština prepoznala određeni deo problema, te je voljna da nam pomogne, što u ranijem periodu možda nije bilo i u tom obimu. Ambulanta u Jabučiju je u, znači, trenutnom stanju sanacije, znači, krovne konstrukcije unutrašnjih zidova, a takođe je bio, znači, rebalans budžeta, mislim, sami ste napomenuli opštinsko veće, gde je opština opredelila dodatna sredstva i za opremanje ambulante. Tako da se nadamo da ćemo mi i do kraja godine ili eventualno i početkom naredne godine dobiti jednu, ne mogu da kažem, znači, modernu, ali jednu lepu, znači, seosku ambulantu, jer je Jabučje zaista veliko selo i ono to, odnosno, njegovi stanovnici to zaslušaju. Da, naravno, dobit ćete funkcionalnu ambulantu, da, što je najbitnije od svega. Koliko je još takvih objekata širom Lajkovačke opštine koje su vaše nadležnosti i u kakvom su stanju oni? Dom zdravlja Lajkovac ima pet seoskih ambulanti. Odnosno, to su opštinske ambulante koje su u, znači, našoj nadležnosti. Ambulanta u Jabučiju, ambulanta u ovo Bogovađi je pre nekoliko godina kompletno rekonstruisana i to je zaista jedan lep objekat, izuzetno funkcionalan, pa se nadamo da će takva ambulanta i u Jabučiju biti. Takođe, Dom zdravlja Lajkovac ima ambulantu u Slovcu, koja nije u ovo zavidnom stanju, ali takođe postoje planovi da se i u jednom doglednom, znači, vremenu, ne možete sve odjedanput i sada, i za sve to je, znači, potrebno vreme da i tu odradimo određenu, znači, sanaciju i, znači, rekonstrukciju. I postoje još dve manje ambulante, ispostave takozvane, to je ambulanta u Bajevcu i ambulanta i u, kako se zove, Vračeviću, koje su u ono srećno vreme, odnosno vreme pre pandemije, odnosno epidemije, znači, COVID-a, bile funkcionalne jednom nedeljno. Tako i da, znači, meštani tih manjih, znači, sela nisu imali potrebe i da odlaze u, kako se zove, i da dolazi u Lajkovac ili i da odlaze i u Slovac ili, ili i u Bogovađu. Tako da će i i njihova sanacija je u planu da se odradi, da, eto, imamo jedan funkcionalni, znači, zdravstveni sistem zajedno i sa Domom zdravlja Lajkovac. Doktorka, direktorka, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru. Svakako ćemo se videti i to se nadam u najbrže moguće roku u Jabučiju.